Eto moja kostana, došli da te obiđemo. Hvala vam da se žališ. Puno godina. Gde mi reci, ti narod dolazio, pomogao ti? Jedno da mi. Eto, joče dolazi. Juče su dolazi. Sada su me roli. Eko da li koji ide. Ja, ja. Hvala ti svijetu. Dobro, vodu, svjetlo. Pogodala se, hvala im. Sužali živim. Vidim, ja pet si dobila novu. A? Pet si dobila novu. Ja. Ja to zamolio sam. Pet, ja sam. Ja, ja. I drva. I drva dobila? Ja. Dobro, znači ima narod, pomaže ti. Pomažu, ali i dao svako dobro. Dobar je naš narod. Dobro, pa se narod odazvo, ajte da ti pomogne, da. Ja, pomognu, ja. Pa ne imam ništa. Kuća kisi. O tome pa. Juče čovjek je nagor malo. Podio na pravi. Bolestina, i ona bolestna. A i ja. Ona je živčan i traj. Ja, ja. Ne da je nitko na koje može živci. Kapi. Dam tabletu, popi. Pa. Ja, ja. Et, da ti to je Bog dao. A ja trpu. Ja, ja. Kad je samo na umorili, kad je bolest. Kako su bolesti. I stavali. Po ten godina puno. 94. Ja, ja. Eto, ja sam došao da te obiđem. Svega sam ti kupio, što sam i narod. Znači, imaš narod te. Jedna dobra žena iz Holandije te te obradovala. Ja, ja. Isto tako još jedna što nije htjela da imenujem. Sve anonimno, pa eto, ja sam ti kupio svega. Što je trebalo, ono ostatak novca što je ostalo svega toga, ću ti dati u normalno što je ostalo sve tebi u ruke. Tako da je gledamo da ti pomognemo. Hvala vam, da se želi živi, svi, ako Bog da. Dobre, na sirotinjama, nema se razor umrije. Ja bola sam oči, ne mogu se smirti. Urazi, želan, želan, kisma. Da, ja. Ostalo je koste pa moje. Ja druga ne mogu. Samo izidem tu, pa ti malo zraka. Juče sam upala na čekanu. Sto nije čekan, puno, drži. Godine. Znači, možeš na noge? Mogu tu, izidem. Malo pa ti zraka. Ako, nazvom, mam štap. Ja, ja. Donijela mi jedna izinica, cura štap, da. Sa štapom, mislim. Ja se švalja, ne vjerujem. Allah je dao tako. Ja, ja. Ajde, barem narod ti je pomogao, ajde. Ja, koga mi je. Hvala Bogu, pa dobrog naroda ima da pomaže, ajde. Hvala Bogu, ja kako mi. Ja umorla me ovako, ajde. Sjerotinji, da nije znaš, ali svaki dan namirce donesu. Ja, ja. Jedna drva mi to poslao, jednu stolari. Znam, nema špore. Špore ti je stiglo, eto, drva stigla. Ja nikako ne mogu u vanoj sobi. Ma nikako. Ja ložim na ono, sjedim. I ložim. Ja, ja. Koji sam sada, ne? Pala im. Korit mi kupi. Drva. Da. Jel ima još tada fali? Ima ja što. Ako neki. I dole su me ako i robe. Evo žena mi normalno. Ja dole žala. Nisam ona će. Ja jela. Juče i čovje, ova, to je nešto še dva ova sjeda. Ja, ja. Eš kako je bolje, to prije. Dobro se pojade, imam men danas. Dobro je, dobro je. Ja. Ravit. Jadim ti rima se pokriti. Jel imaš li čime pokriti?
A? Jel se imao s čime pokrit? Pa ne, evo to nije samo. Hajde, ne. Organizovat ćemo nešto i to da te riješimo, ajde. A ako ima, da vas Bog obravlja, tako je, sveti čovjek. To ima, ima i ne da je neko. Slabo ta vrata, puši, sobra. Ja, ja. Pesim, deku, pijem. I ona ne mora na noge. Ja, ja. Živci ima moge. Tamo je išla, da. Sve mi cura digla tamo, jedna. Jedna Saša Renjaka. Uzela i meni ima tamo, jedna. Ja, ja. Saša ne pomogu, pa. Samo reći, ne ima šta ti. Ja. A ja sam sina, meni je, ja to nisam. Nikam ako da, na primjer, kod roditelja tam. Ja, ja. Uzela se trojice doma, djeca iza mi, troje djeci. Umri je mam, kad i kad umro. Patim koliko, patila. E sad, hvala Bogu, dobro mi je. Imam djecu, meni je dan srce. Ne svijem teške rane. Ja, ja. Kada nam sad, jeko, svi, kajno da li smo. Samo možda. Ja, što možeš, ja, pak je ja. Rani. Sad se, da mi jeka, odmah, popio kao. Pa ja, možeš mliječni proizvod, eto. Ja. Pa ne sva te kajem ti, svega je sad. Dobro je, dobro je. I sam kad, ne ima zdravlja, samo jedin, rana i sana i držaje. Pokri se mi. Ej, mi smo daleko, moja Nina. Ove dvije donacije što su za tebe bile. Ovako, to mi spada nije. Znači, ovdje imaš ovako 130 maraka. Znači 130 maraka. Kampu osam. Evo ti još i ovo sve što... I ovo siće što je ostalo sve. Evo ti. Kampu osam. Moja Nina. Radi ova obradila. Puno godina. Ako Bog da. Sve što je bilo eto za tebe, sve sam ti donio. Namirnica tu eto imaš. Sve što je narod eto. Što si ti rekao i što je narod mi rekao da kupim, sve je tu. Ostalo ti je to i novca da imaš. Pa eto, nadam se da će ti opet obići, pa opet te zateći u boljim vremenima. Ako Bogu da budeš zdrava, eto. Aj ti ako umijem, da mi... Juče je došla cura. Žena mlada koka. Žena uzata. Ja. Ona s čovjekom došla. Oba dole. Uja, nisi mi svoj, jako, okresi, vi će skalesi. Mi smo kada ne jedna u ženi, hoće da se vjenčamo kada iza mene godine. Da ćeš vjenčam, pa ti si li vjenče. I ona i on. Tako, oj, uj, sve ko što otvija. I kod nam kada nije ovako, pomali oko ti. Ja, ja. Kad smo mali, ko mladina. Voli, veselo. Zdravim, hvala Bogu. Kad kaže, vjenčamo se, onda se otopinu. To nije mi na mnu. Ona ne slika, da ne. I ona, tam para, i on, suzeo mi živi. Dobro je, dobro, pa eto. Narod te obilazi i pomaže, eto. Ja. Imaš na fake lijepe, znači. Ha? Imaš lijepe na fake, eto. Ako Bog da imam, ja. Moram pasiti, eto, vodom. Patim, pošarim, ovo posla plaćam, svjetlo. Ja, ja. Ujta, ma svjetlo patim, eto, vodara, za vodu. Aj, nema pare dan. I ako ba, više da narod, dolazi. Skupi više, pa kao mu rekao. Očekaj me, Jori. Ja, ja. Izvuš sve sa mnom. Čekaj, Jori.
Hvala. Ako god može pomoć, hvala mu. Ja. Sada ti kažem, ne? Je mi vas bora dobro. No. Dobro, no, viš, naš, pored iz... Pođer, da, mislim, ne bih se zapisati. A ja volim, dobro, sim. Dobro, hajde, svi ćemo ova vrata da ti sredimo, da ti ne bude propuh, eto. Eto, izi, ako ti je to, eto, još i bolje, eto, vrata ćemo mi da ti sredimo. Da, kuća, da, pa da, čulo je, pa otpada. Ja, ja. Kao da, kuća, je, ono, oca, oca, mog čovjeka pravio, kaj to bi? Ja, ja. Pa struva. Ima, otpada. Petim deku na vrata, u noći, moram. Sad bolje se ne mogu, ja osobno. Ja, ja. Ja ti kažem, sine, ko svom djecu, muke svakak je mi veram, kako sam se uzela. Ja, ja. I on bolestan bio. Kad ćeš kona? Nema veze, eto, obit ćemo te opet, ako Bog da, ajde. Ako Bog da, se mi dali živim. Šta da ti kažem? Ja se mi dali živim, doćete i me opet. Pa doćem, ako Bog da.